Najbolji pirotski sportista, karatista Uroš Mijalković je tokom januara boravio u svom rodnom gradu i sa trenerom Nenadom Đorđevićem vredno trenirao, tempirajući formu za prvi turnir Premier Ligi u ovoj godini u Lisabonu. Nažalost, zbog epidemiološke situacije, odložen je i turnir u Portugaliji. Uroš je bio ovde u Pirotu na priprema, malo je bio bolestan, imao je pauzu i ono što je najgore za svakog sportistu, mi smo se sada spremali, idemo za Portugal, za Lisabon, međutim odloženo je takmičenje i to je, da kažemo, onim žargonskim smrt za svakog sportistu, ne možemo da tempiramo formu. Prvo sledeće takmičenje je početkom marta, Istanbul, krećemo posle toga pet premijer lige, sve to jurimo tu olimpijsku normu u Tokiju, Rabat u Maroku, idemo, znači, ne zaboravim sad neki grad, ali Lisabon, marta meseca i otprilike te pet premijer lige gledat ćemo da osvojimo što veći broj poena. Uroš sada na 40. mesto na svjetskog ranglisti, što je izuzetan uspeh, ali potrebno je da bude među prvih osam. Verujemo da Uroš Mijalković ima kvalitet da ostvari normu za Tokio. Zdušno ćemo navijati za njega. Nadamo se da ćemo priliku za to imati od 12. do 14. marta, za kada je predviđeno održavanje turnira u Istanbulu.